Merida, sav ovaj trud i rad, sve vreme provedeno u tvom spremanju i školovanju, pružili smo ti sve što mi nikad nismo imali. Sad te pitam, šta ti očekuješ da uradimo? Otkažite takmičenje! Jel bi ih to ubilo? Ti si kraljica. Možeš jednostavno lordovima da kažeš da princeza nije spremna, možda čak i nikad neće biti spremna i to je to. Prijetan dan. Očekujemo već jutro vaše ratne izveštaje. Razumem da sve ovo deluje malo nepravedno. Čak sam se i ja nečkala oko svoje veridbe. Ali ne možemo da pobegnemo od onoga što jesmo. Ne želim da mi se život okonča. Želim svoju slobodu. A jesi li voljna da plaćaš cenu svoje slobode? Ja ne radim ovo tebi u inat. Kad bi samo mogla da shvatiš da sve ovo što radim, radim iz ljubavi. Ali to je moj život. A ja prosto nisam spremna. Ti bi shvatila, samo kad bi... Ja verujem da bi ti shvatila samo kad bi me... Poslušala. Obećavam ti, Anguse, to se desiti neće. Bar što se mene tiče. Merida, koliko smo truda, koliko vremena utrošili spremajući te, podučavajući te, dajući ti sve što mi nikada nismo imali. I sada mi molim te odgovori, što od nas očekuješ? Pa otkaži zaruke! Važna stvar, ti si kraljica, poruči kneževima da princeza još nije spremna. Zapravo, ona možda nikad neće biti spremna i to je to. Sretno vam bilo! Vašu objavu rata očekujemo sutra ujutro. Meni je potpuno jasno da se tebi ovo čini nepravednim. Pa čak sam i ja bila ustrašena u oči svojih zaruka. Ali ne možemo pobjeći od onoga što jesmo. Ne želim da mi život završi. Želim slobodu. Ali jesi li voljna platiti cijenu svoje slobode? Ne radim ovo da bih tebe povrijedila. Kad bi samo mogla razumjeti da ovo što radim, ja radim iz ljubavi. Ali to je moj život, ja... Jednostavno nisam spremna. Razumjela bi ti mene, samo kad bi... Stvarno mislim da bi me razumjela. Kad bi samo... Saslušala. Kunem ti se, Anguse, od ovoga neće biti ništa. Ne ako se mene pita.